dođi da te pitam, ja tebi malo da pričam o ti. Dođi ovam. Dođi. Dođi kod mene. Kako se zoveš? Marko. Marko. I ti se ideš sad u prvi raz? Da. Ja znaš slova. Jesi naučio slova. Ja voliš da ideš u školu. Da se malo plašili ili ne? Malo. Ali to brzo prođe, nije strašno. No, znaš da pišeš? Da. Imaš li drugare tu neke? Da. Dobro. A s kim si došao? Da. Sa mamom. Ajde. Ti kako se zoveš? Filip. Kako? Filip. Filip. Znaš ti da pišeš? Jesi naučio? A? Jesi naučio da pišeš? Da. Znaš sva slova? Da. Šta su ti kući pričali o školi? Škola je najlepše nešto što postoji. Pa da, tako neko. Voliš da ideš u školu? Pa, ne znam baš. Voliš, vidjet ćeš kako je lepo. Ima novih drugara, ima... Jel znaš tu neke drugare, drugarice? Da. Njega znaš. Možete zajedno budete udaljeni? Da. Dobro, ajde srećno. Da. Ajde. Mama, jesu spremna, deca? Jesu. Jeste ih pripremali malo? Jesmo. Znaju da pišu, da čitaju. Da, osnovne stvari. Jel bilo malo trema? Da. Bilo? Jesu. Da, to će da proći. Da. Dobro, neka se sreće. Hvala. Dođi, devojčice, kod mene. Dođi. Dođi. Ja, kako si se lepo doterala. Kako se zoveš? Jovana. Jovana? A, znaš ti sad gde si došla? Šta? Gde si došla, znaš? Da. Kako se zove ova škola? Dušan Radović. Dušan Radović. I ti će sad da ideš u? Dušan Radović. Prvi raz. Da. Jesi naučila nešto da pišeš, da čitaš? Da. Jesi li? To je sveska. Jesi nešto pisala u svesci? Ne. Nisi ništa. Ili imaš drugarice tu, drugove? Hm? Ne. Se ne plašiš sa škole ili tako, jedva se čekali. Hm? Dobro. Ko te dove, tata? Ajde. Imamo i tata. Ajde, srećno, da te ljubnem. Srećno. Dobro je.